Nataša Branković, pomoćnica direktora osnovne škole Dušan Radović, i ona je bila naš saradnik u ovoj akciji zajedno sa profesorom Zoranom Markovićem. Evo, krenule praktično, vidimo jedan kontejner je pun. Kako vi ovo doživljavate? Pa svi smo nekako u nekoj euforiji od jutros. Komunalac je došao na vreme, znači naterali su kontejnere, deca u najveće donose flaše, razvrstavaju flaše, papir, uskoro će stigni kontejner za papir i tako baš neko raspoloženje, neuobičajeno jutro. Deca su razumela cilj ove akcije, tako? Jeste, deca znaju da ne može đubre da se baca gde se stigne, znaju da razvrstaju otpad, znaju značaj reciklaže i uveliko znači prave predmete od otpada koji će biti i prodavati na trgu 5. juna. Dakle, sve ide po planu. Sve po planu. Sve ide po planu, yes. Vidimo kontejneri se pune. Vama hvala. Danas druga smena takođe će... Isto, cela škola učestvuje. Ako bude trebalo, kontejnere ćemo vratiti još normalno, neki dan. Normalno, normalno. Može.